neko nešto prode, da neko nešto kupuje. I krompiri mogu da pišu male ovde. I danas se družimo, znate sa kojim fitness se družimo? Sa Dejanom Aleksić. Dobar dan, ajde da mu kažemo dobar dan. Dobar dan! I jedan aplauz za Dejan. Baš je zanimljivo, jel da? Jedan moj prijatelj, takođe pisac za decu, kad smo išli na neki festival i odvedu nas tako u neku školu, ogromno, ne bi smeo, ja sam se vrlo čas družio sa vašim drugarima iz ne znam koje škole, ali sam čuo da ste vi iz škole koja se zove... Vuk Karadžić. Da! Pa sam čuo Duško Radović, niste Duško Radović. Znači, vi ste iz škole koja nosi ime onog važnog čoveka iz 19. veka koji je bio poznat po tome što je... Napisao azbuku! On je reformisao azbuku.